A što se tiče osnovne škole, 8. septembar, raspisana javna nabavka, očekujemo uskoro otvaranje, mislim da je 19. otvaranje. A što se tiče mladosti, izgradnju sportske hale, priprema se dakle, javna nabavka za raspisivanje. Za bolnicu smo dobili uslovno odobrenje, to znači da treba konačno odobrenje da stigne iz ministarstva, dosta veliki novac u pitanju, negde oko 500 miliona dinara, i očekujemo u toku januara meseca i za gimnaziju negde oko 2 miliona eura. Dakle, to su dosta veliki projekti i dosta velika podrška Kancelarije za javno ulaganje.